Dobro večer, poštovani gledalci. Gledate Hroniku na dlanu Pirotskog upravnog okruga za 10. oktobar. Na početku emisije događaje koji su obeležili ovaj dan. Ja kao čovjek sporta moram da kažem da je svakako to titula vice šampiona Srbije u ekipnoj konkurenciji šahistkinja Pirotskog kluba Časti Slava, ali gledamo događaje dana. Održan prvi Pirotski poslovni forum. Slobodna zona Pirot među najuspešnijima u svetu. Šahistkinje kluba Čast i Slava, vice šampionke Srbije. Iznenađenja vrebaju iza svake krivine, ali uz stare prijatelje svi putevi su poznati, a svaka ruta sigurna. Jednom kasko, uvek kasko. Dunav osiguranje. Danas je održan Pirotski poslovni forum pod nazivom Atraktivnost poslodavaca u budućnosti. Okupio je predstavnike akademske i privredne zajednice iz regiona. Pirotski poslovni forum pod nazivom Atraktivnost poslodavaca u budućnosti je jedinstven događaj koji spaja očekivanja studenata, nove generacije zaposlenih, mogućnosti i težnje akademske zajednice, kao i buduće potrebe poslodavaca. Mi poslovnim forumom želimo da uputimo mladima poruku da u Pirotu postoji budućnost, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ako neka lokalna samouprava žele da bude uspešna, a Pirot svakako žele da bude uspešna lokalna samouprava, onda mora da postoji saradnja i sinergija između lokalne zajednice, akademske zajednice i poslodavaca u tom regionu. I mi upravo to pokušavamo. Želimo da na ovaj način uputimo poruku mladim ljudima da u Pirotu postoji budućnost, da imamo atraktivnih poslodavaca, da imamo šanse za dobro obrazovanje i da u budućnosti želimo da razvijemo i još bolja i atraktivnija zanimanja. Pitanje za sve nas u budućnosti je kako da obrazujemo mlade za poslove koji su atraktivni u budućnosti, a sa druge strane da oni ostanu ovde i da te poslove rade iz svoje matice. Direktor sektora za ljudske resurse kompanije Tigar Tire Zoran Kostić ističe dugogodišnju dobru saradnju sa obrazovanjem u Pirotu u svesrednu podršku lokalne samouprave. Imajući u vidu da je naša kompanija velika, jedan od najvećih poslodavaca u regionu, imajući u vidu da želimo da rastemo i dalje da se razvijamo, srednjeročno i dugoročno su nam potrebni kadrovi i talenti. I zajedno sa našim partnerima, najprej u obrazovanju, srednjem obrazovanju, a i visokom obrazovanju, upravo radimo na oblikovanju onih profila i građenju talenata koji su nam potrebni za budućnost. Trenutno u našem programu stipendiranja imamo preko 40 studenata, uglavnom iz Pirota, i ono što je važno i veoma mi je drago da su dekani i tri ključna fakulteta naše partnera ovde prisutni u Pirotu. Treba istaći da preko 60% naših visoko obrazovnog kadra dolazi upravo sa ova tri fakulteta, elektronskog i mašinskog u Nišu i tehnološkom i teološkog u Beogradu. Dekani Tehnološkog, Elektronskog i Mašinskog fakulteta iz Beograda i Niša ističu da je Pirot primer dobre prakse koji treba slediti, ali i unapređivati saradnju svih aktera tog procesa. Nama je izuzetno značajno da prisustvujemo ovakvim skupovima, pre svega da bi promovisali aktivnosti koje naš fakultet ostvaruje i da bi studenti, budući, sadašnji, bili što bolje informisani o tome kakva znanje i kompetencije mogu da steknu na našem fakultetu. Mi imamo izuzetnu saradnju sa kompanijama iz ovog kraja i nadamo se da ćemo u stvari nastaviti sa takvom saradnjom i da ćemo imati sve više zainteresovanih đaka, odnosno budućih naših studenata. Što se tiče obrazovanja, mi tu očekujemo jednostavno neku vrstu feedbacka od privrede, koji profili kadrova su potrebni trenutno privredi kako bismo odgovorili tim nekim trenutnim izazovima privrede. S druge strane, mi kroz svoj naučni istraživački rad možemo pomoći u nekim specifičnim situacijama i projektima kako kompanijama privrede, tako i lokalnoj samoupravi, što generalno inače radimo, ali kroz ovo ćemo naravno jačati tu saradnju. Nama je grad Pirot veoma značajan i kao veliki kontingent studenata koji dolaze u studira Mašinski fakultet u Nišu, ali takođe i što se tiče privrede, jer to se ne može razdvojiti. Grad Pirot pokušava na ovaj način da to spoji i to je jedini, kao što sam rekao, način da se uspe.
Bugarska i Sofijski univerzitet su spremni i žele da olakšaju Srbiji proces pristupanja Evropskoj uniji. Kadrovi iz obe države treba da zajedno rade i iz tog stvaraju rezultate, kažu predstavnici Sofijskog univerziteta. Treba da ima još više projekata koji se odnose na zajedničku saradnju, mimo dosadašnjih realizovanih kroz IPA program. Naprimjer, više projekata poput Erasmusa sa razmenom studenata i njihovim zajedničkim radom. Milan Ranđelović, direktor naučno-tehnološkog parka Niš sa kojim Pirot sarađuje kroz aktivnosti ZIP centra, ističe značaj saradnje svih činilaca privrednog razvoja jedne lokalne samouprave kakva je Pirot, ali i prenosi iskustva iz tehnološkog parka u kom posluju start-up kompanije. Danas ih je preko 70 članica, 30 start-up kompanije koje su uglavnom formirali studenti tehničkih fakulteta Univerziteta u Nišu i studenti sa privatnih fakulteta koji posluju u regionu, kaže Ranđelović. Ono što možda nedostaje jeste znanja i veštine iz oblasti preduzetništva i poslovnog razvoja kod studenata tehničkih fakulteta, više preduzetničkog duha, to je posljedica, da kažem, nekog nasljeđa i strukture obrazovanja kod nas. Imamo i tu pozitivne pomake i kao rezultat, da kažem, te promene načina razmišljanja kod studenata, imamo sve veći broj studenata koji se opredeljuju za formiranje nekih start-up kompanija. Moramo da promenimo matricu razmišljanja u lokalnim samoupravama ako želimo bolju budućnost, a ključ je obrazovanje, kaže Vasić. Definitivno Pirotu nedostaje visokoškolsko obrazovanje. Ta ideja osnivanja fakulteta nedostaje Univerzitetu u Nišu i mi želimo da to bude fakultet koji nedostaje Univerzitetu u Nišu, da sedište bude u Pirotu, a to će promeniti, čini mi se, siguran sam, ne čini mi se, potpuno tok i migracije i ekonomski tok i za čitav region, ne samo za Pirot. Postaćemo mnogo atraktivnija destinacija za mnogo bolje plaćanje zanimanja nego što smo sada. Prvi Pirotski poslovni forum organizovali su Grad Pirot i kompanija Tigar Tires. Slobodna zona Pirot je među najuspešnijima u svetu. Krajem septembra na Kongresu slobodnih zona u Dubaju, Pirotska zona dobila je značajno priznanje. Slobodna zona Pirot dobila je priznanje Svetske organizacije slobodnih zona nedavno u Dubaju. Moj sagovornik je izvršni direktor Slobodne zone Pirot, Vladimir Ilić. Hvala vam na vremenu i najpre sve čestitke. Evo da čujemo koliko je značajno ovo priznanje i kakva je bila konkurencija. Dobro jutro, Vanja, i vama i svim gledalcima televizije. Krajem septembra bili smo na Svetskom kongresu slobodnih zona, u organizaciji Svetske organizacije slobodnih zona. Tamo je bilo oko 2000 učesnika iz 136 zemalja. Inače, u svetu postoji oko 3000 slobodnih zona i većina su, da kažem, članovi ove svetske organizacije. Bili su svi prisutni sem kineskih slobodnih zona, a nama ovde u slobodnoj zoni Pirot sem časti da prisustujemo uopšte jednom tako visoko organizovanom izuzetnom skupu, pripala i čast da dobijemo priznanje za jugoistok Evrope kao zona za primer i zona koja propagira sve vrednosti slobodnih zona i koja je doprinala razvoju i svetskih zona uopšte i same Svetske organizacije slobodnih zona. Koliko je bilo onih zvaničnih zona koje su bile u konkurenciji za određenu vrstu priznanja? Velika je čast zaista za nas i šta će to doprineti samom daljem radu slobodne zone Pirot, ali i samom gradu? Pa, konkurencija je bila velika. Na samom skupu je bilo 2000 delegata. To su i direktori zona, razni privrednici koji posluju zonama. Naprimjer, na skupu je prisustvovao Gerhard Šreder, koji je održao predavanje, bio je generalni direktor Siemensa i, kažem, bila nam je čast da čujemo šta se dešava u drugim zonama, koje su noviteti u razvoju zona. Nadam se, naprimjer, bili smo u obilasku jedne od najvećih zona na svetu, u Dubaju, na njihovom aerodromu, gde dnevno radi 70.000 ljudi, gde posluje 2800 kompanija, gde je promet u toj zoni Dubaji preko 70 milijardi evra, gde je veštačka inteligencija na visokom nivou upotrebljena u poslovanju slobodne zone, ali isto tako smo i mi uspeli da predstavimo našu slobodnu zonu Pirot i ono što ovde radimo i mislim da moramo da idemo u korak sa vremenom, da pratimo novitete,
vidite i sami, na svaki par godina dešavaju se određene krize, kao što je bila korona, kao što je krenulo sa ratom u Ukrajini, gde se lanci snabdevanja prekidaju, gde dolazi do drugih problema, jednostavno svet stane. Mislim da je zadatak ovih kongresa, između ostalog, i da se preduprede te situacije, kako ne bi stao funkcionisanje slobodnih zona, pre svega privrede u slobodnim zonama, i to nam je prevashodni cilj, pored praćenja nekih stvari koje mogu da doprinesu boljem radu zona. A po čemu je to slobodna zona Pirot izdvojena i izdvojila se u odnosu na neke druge slobodne zone iz Srbije, čak i iz Evrope, iz ovog dela? Pa mi poslujemo od 96. godine, tu mogu da se zahvalim i direktorima Draganu Kostiću, Zoranu Petroviću, koji su, da kažem, preteče ovde u Srbiji. Sad imamo 15 zona koje uspešno funkcionišu, ali isto tako velika podrška i lokalne samouprave i Vladana Vasića, koji zadnjih 20 godina podržava zonu. Nekako je zona bila, da kažem, generator razvoja privrede ovde u Pirotu. Mislim da će to da bude i u buduće. Trudimo se da širimo zonu i dalje i teritorijalno i ovde u Pirotu, da dovedemo i neke druge firme, pored Tiger Tiresa, kome smo zahvalni ovde, ceo grad je zahvalan njima, mislim da smo dobar servis i njima. I svi ti neki rezultati prethodnih godina, uključujući to da smo prošle godine ostvarili ovde u okviru zone 217 miliona evra suficita, i po čemu smo najbolji u Srbiji po tom finansijskom rezultatu, doprineli su tome, sem našeg, da kažem, i ličnog kontakta sa organizacijom slobodnih zona, i kontakt tačka smo za jugoistok Evrope. Mislim da su to neki faktori koji su doprineli da dobijemo ovo, da kažem, izuzetno priznanje. Opet i ja sam prijatno iznenađen tim. Ovo je velika stvar, rekli smo, i reklo bi se da je trenutno slobodna zona Pirot na nekom vrhuncu svog rada i postojanja i svega onoga što se radi. Da li može to da ide stepenik više upravo u nekom narednom periodu, koje su stvari koje će se raditi? Govorimo o veštačkoj inteligenciji, o nekim stvarima koje mogu da unaprede samo poslovanje. Tako je, ovde je bio priča o veštačkoj inteligenciji. Mislim, mi ovde u poslovanju koristimo softvere koji su, da kažem, na izuzetnom nivou, veoma praktični i upotrebljivi u funkcionisanju naših korisnika, ali možemo da idemo korak dalje. Bukvalno u slobodnoj zoni Dubaji veštačka inteligencija radi dosta poslova bez potrebe da se koriste praktično ljudi preterano u funkcionisanju zone. Mislim da je to neki naredni korak i radimo dalje ovde na optimizaciji zone, na širenju, opet kažem, zajedno sa lokalnom samoupravom imamo planove da dovedemo još investitora, da pre svega imamo šta da ponudimo tim investitorima. Mislim da je klima u Pirotu veoma povoljna za investiranje, za dolazak privrede. Govori činjenica da ovde radi 20 proizvodnih firmi, pored 40 uslužnih, i to su sve neki koraci kojima moramo da nastavimo dalje da idemo. Nama je veoma drago da i druge zone u Srbiji napreduju. Postoje, evo, na primjer, zona Beograd je zabeležila dosta ozbiljne rezultate prošle godine, i zona Subotica. Više nismo samo mi toliko ispred drugih, ali mislim da smo stabilni i da i nama je drago da Srbija kao zemlja postaje zemlja privrede. Ali smo ipak najbolji, je li tako? Tako je, i dalje smo najbolji. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala. Rok za ovogodišnji konkurs nemačke organizacije HELP kroz projekat pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa produžen je do 15. oktobra. Prezentacija projekta je u petak u 12 sati u gradskoj upravi Pirota. U sklopu projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo, a povodom Dečije nedelje, Policijska uprava Pirot sutra na trgu pirotskih oslobodilaca organizuje taktičko-tehnički zbor. Održava se od 11.30 do 13.30.
Događaj se organizuje s ciljem preventivnih i edukativnih aktivnosti usmerenih na bezbednost dece, zaštitu dečijih prava i promociju policijske profesije među decom predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta. Povodom međunarodnih dana starih osoba, policijska uprava u Pirotu tokom oktobra realizuje kampanju Čuvajmo jedni druge. Tim povodom 15. oktobra u 18 sati u multikulturalnom centru u Pirotu, u prostorijama Udruženja gradske organizacije penzionera, realizovat će se savjetovalište za građane starije dobi o savremenim bezbednostnim izazovima i rizicima, o samozaštiti i zaštiti lične imovine, zaštiti od prevara i prepoznavanju bezbednostnih rizika i izazova. Među novinama u našoj programskoj šemi ove jeseni je emisija posvećena deci. Dečje vreme emitujemo premijerno sutra u dva termina, u 11.30 i 19 sati. Emisiju su pripremili i uz podršku naše ekipe realizovali učenici trećeg razreda gimnazije, specijalizovanog odeljenja za učenike sa posebnim sposobnostima za scenske i audiovizualne umetnosti. Tema je dečija prava s obzirom da je dečija nedelja i mi smo hteli da prikažemo gledaocima šta mi kao učenici umetničkog odeljenja radimo, koji su naši hobi i šta radimo na časovima, kako koristimo svoje slobodno vreme. Kakvi su prvi utisci? Pa super, bilo nam je veoma interesantno i što smo dobili priliku da budemo gosti na televiziji, da se oprobamo u ulozi i voditelja i snimatelja i reditelja. I zaista smo puno toga novog naučili, iako smo samo dva puta bili za sada ovde. Jako nam se dopalo ovo snimanje i već smo smislili puno novih ideja za novi sadržaj. Izložba fotografija pod nazivom Život u gradu autorke Violete Milutinović biće otvorena sutra u galeriji Čedomir Krstić. Otvaranje izložbe je u 19 sati. Predstavu Klara Klarisa, ansambl Pirotskog pozorišta izvešće premijerno utorak 15. oktobra. Predstava počinje u 19 sati i 30 minuta. Prva repriza u istom terminu narednog dana 16. oktobra, a druga u utorak 22. oktobra. Rediteljka komada je Jelena Bogavac. U osnovi dramskog teksta su dva pisana sadržaja, knjige Žene koje trče sa vukovima, psihoanalitičarke i isceliteljke Klarise Pinkole Estes i romana Klara Klarisa Marijane Čanak. Preminuo je Milija Todorov. Rođen je 13. aprila 1951. godine u selu Gornja Držina. Bio je predsjednik udruženja Pirgos i kulturno-informativnog centra Jerma. Bio je veliki simpatizer košarke i fudbala. Svojevremeno je bio predsjednik mesne zajednice Tanasko Rajić. Radio je na realizaciji projekata sa Progresom. Zalagao se za asfaltiranje glavne ulice do Velikog mosta. Sarađivao je sa predstavnicima SAD-a na projektima od značaja za Pirot. Miliji Todorovu pripisuju se i zasluge za izgradnju hale Keji, istorijskog arhiva i izgradnju stočne pijace. Radio je u selima Rakite i Krupac. Sahrana Milije Todorova je u petak 11. oktobra u 12 sati na Novom Pazarskom groblju. Šahistkinje Pirotskog kluba Čast i Slava na ekipnom prvenstvu Srbije koje je održano u Novoj Varoši osvojile su drugo mesto iza Beogradske Crvene zvezde. Tako su ponovile prošlogodišnji uspeh. Drugu godinu za redom šahistkinje Pirotskog kluba Čast i Slava su vice šampionke Srbije u ekipnoj konkurenciji. Na prvenstvu države koje je održano u Novoj Varoši zauzeli su drugo mesto sa 21 bodom. Ostvarile su 6 pobjeda, 3 remija i samo jedan poraz. Prvak Srbije je Crvena zvezda sa 2 boda više od naše ekipe, a treće mesto pripalo ekipi Sirmijuma iz Sremske Mitrovice. Mi smo učinili sve što je do nas da dođemo do zlata. Takmičenje je bilo dugo, naporno. Mi smo neke dobijene mečeve gubili u zadnjim trenucima, neke partije spašavali opet u zadnjim trenucima. Na kraju, u zadnjem kolu, pobedili smo ekipu koja je od prvog do poslednjeg kola vodila, to je ekipa ŠK Sirmijuma,
tri i po pola, ali to nažalost nije bilo dovoljno zato što je Crvena zvezda imala bod više i na kraju Crvena zvezda ipak pobedila. Mi smo tom pobedom došli do drugog mesta, a Sirmijum je na kraju završio kao treći. Naša ekipa je pobeđivala najbolje na turniru, a titulu praktično izgubila u susretima sa ekipama koje su ispale iz lige, Jelice i Partizana. Ne samo da smo pobedili ekipu Sirmijuma sa Zvezdom koja je prvo igrali nerešeno 2-2, mi smo nažalost izgubili od pretposlednje ekipe, ekipe koja je ispala iz prve lige, to je ekipa ŠK Partizana, jedan potpuno nesrećni poraz gde je Marija Manakova imala kvalitet više i gotovo dobijenu partiju i prosto je uživajući u svojoj poziciji zamislila se, tražila plan kako da dobije partiju i njoj je pala zastavica dva poteza pre nego da izvuče taj famozni 40. potez i time je pokvarila i svoj lični rezultat koji je odličan. Ona je napravila 9,5 poena iz 11 partija, zaista velemajstorski rezultat, najbolji rezultat na ligi. Uz fenomenalnu Mariju Manakovu, koja je sa 9,5 poena iz 11 partija bila najuspešnija na prvenstvu, sjajna je bila i Elif Mehmed, buduća reprezentativka Srbije sa 8 poena iz 11 partija, Marina Brunelo sa 5,5 poena iz 10 partija, dok je malo podbacila jedino Belgijanka Ana Marija Muč na prvoj tabli sa 2,5 poena iz 10 partija. Emilija Džingarova je odigrala samo dve partije i obe remizirala. Koliko ova vicešampionska titula predstavlja veliki rezultat, najbolje govori činjenica da stručnjaci procenjuju da je trenutno ekipno prvenstvo Srbije najkvalitetnije na svetu. A velemajstor Stefan Đurić je na kraju lige, koji je inače bio za vreme lige, on je trener u Crvenoj zvezdi, rekao da je ovo najjača liga praktično u svetu, u Evropi svakako, a kaže da je tu informaciju dobio od našeg istaknutog analitičara Jovice Petronića. Dakle, oni su verovatno upoređivali broj velemajstora po rejtingu i tako i došli su, znači, do saznanja da je naša ovogodišnja prva liga Srbije najjače ekipno takmičenje u svetu. Ako ekipa ostane na okupu, Dragana Pejić-Ranđelović očekuje da naredne godine napadnu i titulu prvaka Srbije. Danas muška ekipa kluba Časti Slava počinje takmičenje na prvenstvu Centralne Srbije u Novom Pazaru. To je praktično druga liga, odnosno drugi rang takmičenja u zemlji. Ovog vikenda startuje druga liga Istok za odbojkaše. Odbojkaški klub Pirot u prvom kolu dočekuje u subotu ekipu Mladosti iz Bosilegrada. Susret počinje u 13:30. Naši odbojkaši odlično su odradili pripremni period. U prvenstvo ulaze jači za dva igrača. U prelaznom roku su za odbojkaški klub Pirot potpisali primač servisa Predrag Mihajlović i libero Marko Mihajlović iz odbojkaškog kluba Knjaževac. Livački klub Sveti Sava beleži dobre rezultate na takmičenjima. Sa poslednjeg međunarodnog u Leskovcu vratili su se sa bronzanom medaljom. Na 14. međunarodnom plivačkom mitingu u Leskovcu medalju za plivački klub Sveti Sava osvojio je Mlađan Stojanović. Izborio je bronzu u konkurenciji od 400 plivača iz tri države. Pirotski klub predstavljalo je sedmoro takmičara. Zaista jako takmičenje, konkurencija je bila ogromna. Mlađan je uspeo da se izbori za bronzanu medalju na 50 metara prstim stilom za dečake 12 godina. Pripremali smo se od septembra, je krenuo pripremni period, polako smo podizali formu, tako da je to nekako urodilo i plodom. Što se tiče ostalih rezultata, da napomenem, Ognjen Milanov i Jovan Pančić osvojili su 6. i 7. mesto u disciplini 50 metara delfin stilom. Uspeh za klub je i to što su njihovi članovi u julu učestvovali na prestižnom Masters takmičenju. Predano se pripremaju i za dolazeća. Do kraja godine očekujemo se još 4 takmičenja. Jedno Masters takmičenje državno koje će biti negde u decembru. Zatim plivački miting Sveti Nikola u Nišu i dva takmičenja Centralne Srbije. Vidjet ćemo gde će se održati, tako da
su to neki naši planovi do kraja godine. Plivački klub Sveti Sava ima oko 50 članova. Raspoređeni su u kategoriji od neplivača preko rekreativaca do grupe takmičarskog i masters plivanja. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večerašnje izdanje emisije Na dlanu Pirotskog upravnog okruga. Do narednog susreta ja vas pozdravljam i želim svako dobro. Doviđenja.